Moja naredna gošća je jedna od vodećih hiruškinja za bebe u Srbiji. Iako ovaj posao nosi veliku odgovornost i zahteva posvećenost, uspeva da organizuje svoje privatno vreme. Majka je dvoje dece, završila je kurs fotografije, pa i fotograf ženske teniske reprezentacije. Ide na ronjenje dva puta nedeljno, na fitness četiri puta nedeljno, a čuli smo da za slavu sprema i 35 vrsta kolača. Kako je sve to polazi za rukom i šta sve nosi njen posao, čućemo upravo od specijaliste dečje hirurgije, profesorke doktorke Marije Lukač sa Univerzitetske dečje klinike u Tiršovoj. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan, zacrvenila sam se. Zašto? Pa zacrvenila sam se za ovu najavu. Ja sam mislila će ovo biti stručnija tema, s obzirom da posle ovog našeg ovde intervjua ja idem pravo na kliniku gde sam dežurna. Ja sam običao da ću vas ostaviti u dobrom raspoloženju. Evo, dobro sam počeo, morate da priznate. Iskoristili smo Barbie kao povod da danas uradimo, ajde da kažemo, da se posvetimo uspešnim ženama i vi ste savršen primjer za tako nešto. Evo, samo na osnovu najave ljudi mogu da shvate da osim što ste posvećeni privatnom životu i porodici, zapravo ste posvećeni i svom poslu. Stići ćemo i do ove, kako ste vi rekli, stručnog dela naših pitanja, ali me zanima kako postižete sve to. Naučili ste ronjenje u Egiptu, četiri puta nedeljno fitness, fotografija. Počeli ste i fotografijom. Zašto ste počeli fotografijom da se bavila? Ja sam se fotografijom bavila od kad znam za sebe. Znači, uvek sam volila fotografiju od malena. Kako su evoluirali fotoaparati, tako i moje znanje evoluiralo sve dok nisam kupila ovu, da kažemo, poluprofesionalnu kameru 2013. I tada sam završila najprofesionalni kurs kod Refoto. To je bio Refoto, onaj časopis. Čak su mi dve fotografije objavljene. Uvek sam volila fotografiju. A sad kad sam počela i da ronim, sad moram da učim i podzemnu fotografiju. Tako da sam sad već i tu napredovala i to mi je, da kažemo, novi izmak. Ovo što se tiče nadzemne sam savladala. Kako uspevate da uklopite? Nisu on to sad iz vaše priče shvatam da nisu obaveze, sve je zadovoljstvo u pitanju? Pa da vam kažem, treba život da vam bude zadovoljstvo. To je prvo. I sve što radite u životu, da se trudite da vam bude zadovoljstvo. Ja sam imala sreću da sam odabrala posao koji jako volim, muža koga jako volim, da imam divnu porodicu i prijatelje, a onda sve ovo je začin koji čini da taj svakodnevni život u stvari bude ispunjen nekim optimizmom, ljubavlju, pozitivnom energijom. Znate, život je jako kratak da biste ga vi tratili, osim ako nemate stvarno neki veliki razlog. To je za mene jedini zdravstveni razlog, je taj koji je stvarno za brigu. Sve ovo ostalo je znači do nas. Kako ćemo se organizovati, čemu ćemo da damo prioritet. Ja se malo odmaram, malo spavam, uvek sam aktivna, zato što mi sve ovo čini zadovoljstvo. I sad stižemo, uvodim vas u onaj profesionalni deo vašeg života. Interesantno mi je da ste se odlučili za neonatalnu hirurgiju. Obično, kada neko završava školu, razmišlja o financijama, razmišlja da prođe što lakše, što bolje u životu. Vi ste se opredelili za, rekao bih, jednu od mnogo komplikovanih grana, kada je medicina u pitanju. Pa, iskreno da vam kažem, neonatalna hirurgija je tek moja treća ljubav. Ali, nekada moja prva ljubav je bila neurohirurgija. Ja kada sam bila student sa treće godine, na trećoj godini fakulteta sam krenula na neurohirurgiju, znači svo svoje slobodno vreme provodila tamo i dane i noći, jer sam mislila ću postati neurohirurg. Zatim, spletom okolnosti, osetila sam da ipak u toj ustanovi nije ljubav obostrana i zaposlila sam se kao asistent na Institutu za patološku fiziologiju, jer mi je taj posao bio ponuđen od strane medicinskog fakulteta, premda nikada sebe nisam videla u toj tako akademskoj, samo u akademskoj karijeri. Znači, htjela sam da radim kao lekar. I akademske studije, sad su to master, a tada je bila magisterijum, su me odvele na dečju kliniku i u stvari na dečju ortopediju. I dečja ortopedija je bila moja, da kažemo, prva prava, ona prava zrela ljubav, jer ova neurohirurgija je bila mladalačka, studentska ljubav. I ja sam tamo primljena i završila sam i master rad iz dečje ortopedije, znači bila sam viđena kao dečji ortoped. Međutim, onda sam shvatila da za ortopediju pa i dečju, pogotovo sada kada lečimo decu do 18 godina, koji su teži od mene dva puta, treba određena snaga. Da ja ne imam. Znači, ne mogu da dostignem one visine koje sam ja za sebe na neki način zacrtala i moram da tražim nešto što je meni
da kažemo, bliže. Mora malo i racio. Znate, ne možete vi sada vidite neku manekinku fantastično obučenu, obučenu istu haljinu, bit ćete smešni. E pa tako sam i ja shvatila sa ortopedijom, da napravim tu paralelu. I onda sam shvatila da u stvari možda ta neonatalna hirurgija spoj neke sofisticirane medicine, jer sam ja ipak bila 2 godine asistent na patološkoj fiziologiji, gde su svi ti tanani procesi, da kažem, predmet interesovanja i hirurgije, ozbiljne hirurgije, jer ja sam želela ozbiljnu hirurgiju. A u vreme kada sam ja počinjala i kada sam postala lekar, uopšte niste razmišljali o novcu, nego ste razmišljali samo o ljubavi prema poslu. I mislim da je to prava stvar, jer i ovi koji imaju mnogo novca budu nesrećni, isto kao i ovi koji imaju manje novca. Tako da ako nešto radite, a to nije ispunjeno stvarno, s vašim stvarnim unutrašnjim nekim porivom, ništa od toga neće biti. Ajde da sad za nekog roditelja koji ima bebu kod kuće i možda ima neki problem, da probamo da odgovorimo na 2-3 pitanja koja će njima možda koristiti, a verovatno im nisu jasna kao ni nama, s obzirom na nivo komunikacije koju možete da imate sa bebom. A i sa roditeljima koji također komuniciraju sa svojom bebom, ali na neki drugi način. Kako dođete do zaključka, kako stručnici zapravo, kako vi procenjujete kada je bebi zaista potrebna hirurška intervencija? To je vrlo složeno pitanje. To nije samo pitanje nekog znanja, iskustva. To je pitanje i komunikacije sa majkom, pre svega sa majkom koja se nalazi, znači sa tim roditeljem. Ja ću samo da vam ispričam jednu anegdotu iz mog života. Znači, ja sam bila mlad lekar, lekar na specijalizaciji, noć negde oko 3 sata, to je bilo jako davno, i dođe jedna Romkinja. Donese bebu i sad, znate kako, u 3 sata kad dođe neko, ne možemo da kažemo da smo oduševljeni ni mi ni roditelji. Uglavnom, ona donese bebu i počne tu da priča, ja onako gledam i razmišljam da li to bebi nešto, nije ništa, da li je šta da radim sa njom, ne možete primiti sve pacijente. A ona meni kaže, a ona je pametna. Izuzetno. I ona vidi i kaže ona meni, vidim ja da se vi, doktorka, razmišljate da li je moje dete ili bolesno ili nije. Ja imam 36 godina, ovo je moje 9. dete. Ja jako dobro znam kada je dete bolesno. Ja sam njoj poverovala. I majka ima taj unutrašnji osjećaj. Znači, morate to uzeti u obzir kao jedan od ključnih momenta kada se dvoumite. Nekada je lako, nekada vidite, odmah postavite dijagnozu, vidite da je beba za bolnicu ili da joj nije ništa, da su, na primjer, samo grčevi. Ali uvek morate uzeti u obzir i ono što vam kaže roditelj, pre svega majka. Da li postoji način na koji savjetujete roditelji kako postoperativno se ponašati prema detetu? Ponovo se vraćam, nećete mi zameriti na onaj moment komunikacije. Sve zavisi kako je operacija. Imamo one jednodnevne lagane, za nas lagane operacije. Ja razumijem, za roditelja nijedna operacija nije lagana. Prvi put kad odvedete dete na šišanje, malo dete, ono počne tamo da plače, vama je to stres. A kamoli kod doktora za bilo šta, a pogotovo hirušku intervenciju u opštoj anesteziji. Znači, u tom slučaju, mi već otprilike znamo kakav će biti ishod, kakav će biti tok i ono što je dobro, mi pripremimo roditelje pre nego što krenemo intervenciju, pripremimo otprilike, iskreno im kažemo kako će to biti. Koji nivo stresa za bebu, koji nivo bola, koji nivo neprijatnosti. Imate operacije koje su, da kažem, relativno lagane za roditelja i dete, iako su za nas složene. To su neke složene operacije gde mi, na primjer, imamo neku kolostomu ili ileostomu koja nas štiti pacijenta, može odmah početi da se hrani i to je lako. Imamo složene operacije koje čak nisu toliko složene, ali se teško podnose. Naprimjer, ako posle te operacije dete 7 ili 10 dana ne može da jede, mora da bude na totalnoj parenteralnoj ishrani, mora da bude na intenzivnoj nezi. Premda ta operacija za nas nije tako složena, za nas je ona rutinska, mnogo, da kažem, prva je bila mnogo složenija, ali za dete se teže podnosi. Ono što doprinosi tome da roditelj i dete, ukoliko nije baš beba, nego je malo veće, lakše podnese tu intervenciju, zahvat, bez obzira šta on nosio, jer on je neminovan, je iskreno razgovarati sa roditeljima, odgovoriti na sva njihova pitanja, pokušati razumeti njihove strahove. I mi imamo naše strahove. Nije da se doktor ne plaši. I doktor se plaši. Nekad i više od roditelja, ali više zna. Ali mora iskreno sa roditeljem da prođe kroz sve te stepenice i da otprilike da ga uputi kako će to da izgleda i gde imamo neku zamku gde možda možemo i da upadnemo, ali naravno da ponudimo i izlaz iz toga. Ne ide svaka intervencija besprekorno kako bismo želeli. To je samo u knjigama opisano, ali u knjigama poslednji pasus se zove komplikacije. Znači, to su komplikacije koje idu sa tom hiruškom intervencijom. Doktorka Lukač,
ja sam siguran da onaj koji je gledao ovaj kratki, svakako kratki intervju sa vama, je zaključio zašto smo vas izabrali da predstavimo kao uspešnu ženu. Hvala vam najlepše na gostovanju u 150 minuta. Hvala lepo.